Ja ne znam da ste informisani, gospodo poslanici, predsednici Skupštine i ministri. Desio se eko-akcident velikih razmera u Pirotu. Dole u ovom trenutku i dalje curi amonijak. Vodovod u Nišu je zatvoren. Ljudi padaju mrtvi. Evo, sad dobijem podatak da možda nije jedan, nego da ima i više. Šta ćemo mi ovde da radimo pametnije danas i važnije od toga da hitno zakažemo vanrednu sednicu, da se ovde stvori Irena Vujović, da se stvori Goran Vesić, premijerka i svi drugi, da informišu poslanike, da resorni odbori odrade svoj posao i da vidimo šta treba ko da radi od institucija. Ili ćete to da krijete i da se pravite ludi. Irena Vujović mora da dođe da kaže šta radi ona sa svojim resorom. Gde je ta žena? Šta sad? Treba da ćutimo da se pravimo ludi dok dole ljudi se bore za svoje živote. Zagađena voda. Je li ima nešto preče od toga danas?